to je definitivno stvar konstituisanja većine u Srbiji i ja samo govorim da ta vlada trebala već biti i da krenula da radi. Jer je ta nova energija je uvijek najveća na početku. Za 6 mjeseci već će to biti usporen rad. Prema tome treba nova vlada brzo. Ne znam da li ću uvažiti, ali to ne znači da ja nisam trebao da kažem. Ja ću, ako uzme njih unutra, ja ću reći da je to loš potez. I objasnit ću mu zašto. Ponovo, još jednom. Ja sam to objasnio nedavno kad sam sreo s njim. Mislim, to čak njemu nije dobro. Njemu nije dobro. Ja ne znam koji je on legitimitet. Pragmatično gledano, ja sad mislim da, recimo, od njih nema ništa, od tih liberala. Može sam da ima problem. Druga stvar, ja mislim da je korisnije da unutra bude, recimo, Dinkić. Da sam ja premijer, ja bih razmišljao ovako. Ako ostane ta stručna ekipa ljudi iz ekonomije, što nesumnjivo je okupljeno oko ljudi, iz te stranke, to može da bude opasna opozicija. Bolje da budu unutra, nek da budu protiv. Bolje da budu u procesu nego van procesu.